Pre samog početka videa bih vas zamolio, ako želite da dobijete notifikacije o mom kanalu, odnosno obaveštenja, pritisnite na zvonce. Hvala. I ćao svima, moje ime je Novki i u današnjem videoklipu igramo 1v1 mečeve za skinove. Kao što vidite, nalazimo se na Kickback, pošto upgradeaju Pipi Roy. Uvek kad ja hoću da igram, upgradeaju nešto. Zašto se uvek to meni dešava? Zašto? Verovatno već znate da nije bilo klipova ove nedelje, ja sam teo da izbacim svaki dan klip. Ali nisam bio, ja sam izeditovao i sve, ali restartovao mi se kom stalno i morao sam da ga nosi na popravku i kada mi je rekao da će mi oboriti sistem, ja nisam mogao da verujem. Rekao sam mu da sačuva to i to, ali očigledno nije. Da, možete da mislite kako sam se tada smirio. Šta kažete, nije ostalo ništa od toga? Aha. Ne, nisam ljut, ne. Ma kako, nisam ljut. Ma opušteno, ajde. Oh, tableta za smirenje. Uvek pomaže, brati. Uvek. Šalim se, naravno, svakako ovaj vikend će biti klipova. I dalje će valjda biti, ako opet nešto ne zasne, mada sam ja baksuš čovek, uvijek će se nešto zeznuti. Kao što vidite, također sam se išišao, kada mi je vidjela žena otišla po trimer, žena da mi je ošišao ovo sa strane, ovako mi je ekstra napravilo frizuru. Mislim, ovo sam ja napravio, ajde, šta ja pričam. Kao što vidite, ja na Kickbacku imam 9193 poena, što nije ni malo malo, jer još malo mogu da kupim nož. Na ovom sajtu nemate skinove ispod 10.000, ali kad malo bolje pogledate, skinovi koji su 10.000, ajde, možemo kažemo da ne vrede, ali malo dole, malo više od 10.000 su skinovi mnogo bolji. Ja sam recimo uočio ovaj ovde nož, Statrak, Falchion Knife, Blue Steel, Minimal Wear koji je 12.080 i za njega skuplja. E sad postoji jedan mali problem koji sam čuo da se jedan lik žalio, jer trebate da odradite ovo. Sve i da dodate vaš broj telefona. Ja kada uđem ovde, nema broj za Srbiju. Vi ćete naravno za Hrvatsku i ostalim zemljama, da, Hrvatska, evo je. Ali za Srbiju kao da nisu dodali i morate mi javiti da li vi koji živite u Hrvatsku, da li vama su dodali. Jer pre mi to ovo nije tražilo, ja sam uzeo skin. Pre su najmanji skinovi bili 5000, tako da sam ja jednom došao do 5000, uzeo sam jedan skin i to je bilo to, nije mi tražilo ovo. Ja znam kako se rešimo problema, zato što ja imam i slovenski broj, a Slovenija ovde negde ima, tako da ja mogu uzeti skin, a vi se nekako probajte snaći ako već igrate na ovom sajtu. Tako da, ajmo već da počnemo na game, šta ja odugovlačim. Evo nas ljudi, kao što vidite na mapi smo, ovo je moja zvanično najgora mapa ikada sa MK-ama, pogotovo još gore kad je sa VP-om ova mapa, evo vidite, ja ne znam ni da spremam ni ništa. Verujem da će ovaj da me odvali, pošto sam uzeo baš dosta poena, nisam mogao da nađem game sa malo poena, kao što sam i rekao, i onda sam morao da igram ovaj. Ali dobro. Dobro, možda ga i mi dobijemo, ali dobit ćemo negde preko 100 poena. I to ne znam ni ja šta mnogo, ali opet, za ono da sa drugi igraju, jeste dosta mnogo. Pogotovo na ovoj mapi, ja ne mogu uopšte da se skoncentrišem na ovoj mapi. M je... Sad ću vam reći, sada je jedan i nešto sat i noću. Ja sam išao ujutru u školu, nisam ni naspao, ni ništa. Bukvalno igram sada CS. I moram da se koncentrišem da bi pobedio ovoga. Uaa, sad ću skočim ovde. Ne, ja bi kad nisam skočio. Da sam teo, mislim teo sam i... Vidite kako ja omašim glupo sprej i kako on glupo dobijem. Dobro. Neću se vadim na to da nisam igrao dugo, ne. Gde si, aha, vidim ti glavu. Malo ti viri glava. Ovo treba bude moje. Moje partije, da, kao što sam rekao, treba bude moje. Jebi ga, pa ti izrešetam toliko, treba bude moje. Lol, 1 HP. What the fuck, ja sam imao 1 HP. Imao sam sreće više nego pameti. Pa i to jeste logično kad nemaš pameti da imaš više sreće. Mozak, ja sam mozak. Počinjemo drugo polovreme, ja vodim, tako da nadam se da će ostati ovako. Aha, video sam ga. Dobro, video sam ga opet i to je to, to je to. Ajmo još 3 runde, znači da dobijemo malo više poena od prosečnog. Pogodio sam ga, izgleda dobro negde. E sad ona fleka. Jako mi smetala fleka, pogodio sam ga. I ubio sam ga, naravno.
Gdje si sada? Opa! Ne, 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 evo vidite, sada sam ja njega 4 hitsa, znači 10 HP imao. Sada je njega onako prosralo baš lepo. Ali mi se ne damo, ne damo se. Znači ja znam gdje je on. Ja znam gdje je on. Ja opet znam gdje je on. Ja opet znam gdje je on i 8-4, ajmo, ovdje se igra do 9 kao što znate već. Se možda i ne znate otkud da znate ako ne igrate ovdje i 88, drugi put ga prosralo mene jednom, tako da ne možete kažete da je mene sere, njega sere. Ajde, gdje si sad, pa zašto se kriješ kad znam gdje si? Dobre, 9-5 dobili smo, uzeli smo 130 i nešto poena, tako, to je ono, vrh. Ljudi, kao što vidite, trenutno se nalazimo na PPRO sajtu, odnosno PPRO, kako god ga nazvali. I verovali ili ne, na kickbacku sam čekao toliko dugo da sam se iznervirao i jednostavno sam morao da odem da igram 1v1 na ovom sajtu. Pre svega želim da vam kažem na ovom sajtu da imate ligu, da se prijavite i turnir u kome je velika nagrada, ja mislim 350.000 ovih poena. Ja kao što vidite imam 3.000 poena. I dosta sam dao na giveaway, znači ako igrate lige, dnevne lige, nedeljne lige, na ovom sajtu možete tako da osvojite najviše poena. Samo trebate biti aktivni, znači ono, trebate igrati non stop. Mislim, ne baš non stop, ali više od ostalih. Ja recimo sam sada 250 i neki, ja mislim da u mojoj grupi ima tako nešto prijavljeno. Znači nulo skor, nisam uopšte igrao, tako da znate. USP ćemo banovati, banovat ćemo ove pištolje, znači dostavimo AK i AVP bi mogli igrati, da. I evo nas ljudi, kao što vidite i na drugoj mapi u pitanju je AVP, ja ne mogu da verujem proti kojeg lika sam ja pao. Znači ovaj lik ne da sabija i plus je veliki rank koliko sam ja provalio na ovom sajtu. Možda ovo sada glumi inače, ali ja sam igrao protiv ovog lika, kao što vidite, on inače nema shithead, ne, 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 i M-kom i Kalašom, ništa, znači igrali smo, tale Red Line, kako se zove mapa, nije Red Line sigurno, inače, ima 100% hack, evo ja vam to kažem sada, evo, sad ćete vidjeti u toku gamea kako on igra. Opa, ja ne znam ovu mapu, ja prvi put igram. U tebra, brate, mili, gde, ne znam uopšte ni gde, ni šta je. Ste vidjeli, glavu nema šanse da omaši, on se okreće i daje glavu. Da li ovaj lik, brate, treba da ide na ESL ili ja ne znam, ja dugo nisam igrao protiv ovakvih likova koji nemaše glavu. A tačno sam znao, sada ono nije bilo čitarski, video sam ja gde on izašao i da ja tu nisam mogao ni da odreagujem ništa. Ne mogu da verujem, brate, ne mogu da verujem. Tačno izađe kad treba. Au, hvala Bogu da ga ubijem jednom, hvala Bogu. Znači ja ne mogu da verujem koliko lika hoće ili šta već. Evo vi, e vidite vi ovo. Pa ovo ne može ni Kenny Yes kad igra, brate, on ubija likove ovako. Izađe, pikuje malo i ubije. A ovaj se vidi da trči i ono samo zna, bukvalno gde je. E sad sam te video, brate, ne znam da li imaš VH, mogu si da vidiš, brate, da sam tu ili nisam. Vidite, on je 100% ovdje, gledajte sad ja kad pikujem, on će ovdje da izađe da mi da header. Ili ipak neće, dobro, 3 runde sam uzao, dosta mi je, protiv ovakvog igrača dosta mi je 3 runde. I naravno ljudi, kada vidite ovako neke moje greške sa AWP-om ili bilo čime, koristite, odnosno nemojte to koristiti kod vas, učite se na tuđim greškama, jer tako isto možete naučiti da igrate dobro. Gdje si? Au, tako si mi lepo naleteo, on izgleda samo trči brate i mene ubija. Par puta me ubio u trku, odavde mi je najlakše da pikuje. Ste vidjeli, kao što sam rekao brate, u trku, trči brate lik i puca me. Znači vi pišite slobodno vaše mišljenje da li vi mislite da je ovo cheater, ali meni onako deluje cheaterski ili ja dugo nisam igrao CS pa ni nemam pojma ni kako izgleda cheater, a kamoli vi. Dobro, ovo sada i nije cheaterski stao je, ali on i prošli puta je baš ono trčao i ubijao me ko nenormalnog znači. Evo ga, on znači sve vreme pokušao nešto da trči,
Sada mu to nije uspjelo, tako da idemo u akciju da ga stignemo, barem malo. Da dođemo barem 10 da pređemo, bit ću srećan. Uuu, on je mene isto teo AWP-om. On, diglom ja AWP-om, brate. Sada sam lepo odreagovao, još 4 runde ja da uzem, meni brate to dosta. Meni je ovo challenge najteži. Eto vidite šta sam ja omašio. Učite se na takvim greškama kao što su ove. E, video sam ga. Kao što sam rekao, video sam ja njega, ali nisam uspio lepo da ga nacije. Šta je napisao? Nije ništa napisao, brate. Šta se meni čini, brate? Ne znam da li... A rekao sam. Da ispadne da nisam rekao, brate, da je jedan sat sada i da ono, brate... Gotovo. Ajde, beži, brate, mili koliko ga je sad prekenjalo, ja ne mogu da vera. Ajde, protiči mi tu, brate, mili, kad već hoćeš. Evo, protiče. Sada je otišao, ja nemam pojma. Uuu, tačo je pikovo na ovu stranu, kao da je me teo zajebati. Tu si, moj si. Uff. A ne, ne mogu ja tako dobro da odreagujem. Znači što sam ja svestan toga. Ali recimo, 50 ping, brate, ljudi. Meni deluje kao da laguje. Ne znam kako ćete vi to vidjeti, a vidjet ćete 100% isto kao i ja. Sad kad mi headeru zalepi, gledajte. Pogodio me kroz zid i još ga vidim. I jeste vidjeli kako ja pratim? Nemojte to da radite, nemojte ostajati u istom mjestu kao ja. Ja sam kreten, ali on sada, vi jeste vidjeli, pikuje. Tačo pikuje tu. Nema ga, brate, da gleda negdje drugdje. Kod ovog nema. Ja dolazim, on već gleda tu gdje sam ja. Svaka čast, liku. Stvarno. I svaka čast Marku, koji svaki put kada snimam, on meni uzme skin od AWP-a. Svaka mu čast. What the fuck, ja sam njega ubio kroz zid, a on mene kada je pucao nije me ubio. Haha, sad se mene više voli. Sad će vidite da on mene negdje čeka, 100%. Pogodio sam ga kroz zid, 100%. Nisam ga pogodio kroz zid, laže igrica, ova igrica mene ne voli uopšte. Gdje si sada, brate? Sad će pušiti, 100%. Opazite što vam kaže. Ne pušiš, a? Vi si protrčao. Ja sam prešao 10 rundi i još sam uzeo 11. Ovo je sjajno, brate. Ja ću morati časnim drugoj odeljenju. Despote, ne javio si ti. I diglom je zavalio header. I diglom, brate. Dobro, napisat ćemo GG. Da ne ispadne da sam verovao da im cheater i tako nešto. Ma najma, kakvi. Ma nije on cheater. I to bi bilo to što se tiče ove epizode, nadam se da vam se svidjela, ako jeste ostavite like, subscribeujte se na kanal za još ovakvih videa i da pređemo 700 sutra, brate, ili danas kad već gledate ovaj klip, mislim već je danas, već je subota, dajte danas da pređemo 700 subscribera i da odemo još više zahvaljujući ovom videu i to bi bilo to, vidimo se u sljedećem videoklipu, ćao!